Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi videoklip. Danas sam odlučio da crtam i rekao što da ne crtam jednoroga. Vidite šta sam nacrtao. Mother freaking shit, ovo je savršeno. Sve ti se sada kažete, kad je laž, neko drugi ti je nacrtao. E, sam sam crtao. Sam sam crtao, gnevam se, brate. Moji pravi pratioci će da veruju, a lažnjaci neće. Tako da, ajde se krenemo da bujimo ovo čudo, da vidimo kako će ovo da završi. Sad ću da vam pauziram, da malo obojam. Na svaku boju ću ja vama da pokažem kako to izgleda. Mi se vidimo kad obojam jednu boju, to je vama za sekund, ali meni je za 5 minuta, da kažemo. Vidimo se tad. Evo ga ljudi, znači obojao sam žutu i crvenu. Prelepo izgleda, znači mora se da priznate da prelepo izgleda. Sad ću da obojim još roz i plavu, vidjet ću dodat ću još neku možda. Možda ljubičastu. Da, jednoroz ima i ljubičastu. Mislim sam da roze bude lice i to. Kontate, šta hoću da kažem, ko je dao tele, mislim. Kontate me sigurno. Znači, mislim sam da to bude roze, pa tako da ljubičastu ću da dodam. Ako budem našu ljubičastu, ako ne budem krijeve, ja ću vam da puziram opet. Pip! Evo ga ljudi, znači obojio sam još u ovu ljubičanstvenu i tamno plavu. Čekajte da je tamno plava. Tamno plava znači. Te dve boje. Kako moćno izgleda! What the fuck, man? O, predobro izgleda. A stvarno predobro. Još da obojam rozu ovde. Ovo će biti, brate, odlično, crtaš prljdenjte. A sad ćemo da krenemo da bojamo to. I vidimo se kad to bojam. Pip.